Vidite, zbog ovoga možda ću uspjeti da, kako se kaže, ovo spojim s onim prvim dijelom. Nadam se da, evo, sad ćemo tu. Molim vas, prosite zbog ovoga fokusa. Stvarno mi je loš ovaj fokus telefon. S4 slaba rezolucija. Čekajte, malo spustimo. Eto. Čekaj. Idemo dalje. Ovo više ima ovdje hardvera. Dogara se ne ide kabavi sve. A tu je miš. Udari se u glavu, jaj. Oj, zašto sam ovo kliknuo? Idemo vas kada mi stavimo gore. Da, to je dobro. Ove daske ćemo maknuti. Ovo pisao su imali, ali nije lemilca nego ne za drva. To sam vidio od Mr. Gear, Mara Gear. Zapratite taj kanal, mada to je na engleskom. I nema tu baš puno priče, to je samo muzika i... Čekaj, izvinite Bože, izvinite ljudi, sad zbog ovoga. Samo to basta. Pa dosta je to dobro. Aj. Evo da to odvojit ću, čekaj. Up. Idemo. Znači zeleni ima ovaj kako se fokus. Ajde. A to ima kao neki, izvinite, pretjerao sam. Tu ima kao neke male slušalice, a na rozom ovome ima kao neki mikrofon. Ali znači zeleno, to je... Pa ljudi, a vidimo što ja ovo stavim. Evo. Tu je to dvoje. Tu treba baš. Dakle, to se malo da mene